Zahvaljujući digitalizaciji javne uprave, do kraja 2025. godine svako selo, opština i grad imaće mogućnost pristupa bežičnom internetu, što će itekako olakšati funkcionisanje privrede građana, i rekao je ministar državne uprave i lokalne samouprave Aleksandar Martinović, koji je prilikom posete Čačku najavio i otvaranje jedinstvenog upravnog mesta u tom gradu. 20 laptop računara za vašu gradsku upravu i nadam se da će da vam koriste u radu i neke se sreće. Oko 27 miliona dinara resorno ministarstvo investiralo je do sada u grad Čačak, a ovoga puta novi laptop računari za potrebe zaposlenih najavljuju projekat jedinstvenog upravnog mesta koje će biti otvoreno u novembru. Naši građani, naši sugrađani imaju olakšan pristup informacijama, ali naravno ja se pohvalim da je prva elektronska građevinska dozvola izdata baš u našem gradu. Ono na čemu radimo do novembra meseca ove godine zajedno, 7 miliona dinara projekat koji je u toku, 5 miliona i 900 hiljada dinara je obezbedilo ministarstvo, 1 miliona i 100 hiljada dinara grad Čačak. Naravno, obišli smo i skupštinsku salu grada Čačka, koja je koštala oko 25 miliona dinara, 12 miliona dinara je sufinansiralo ministarstvo, 13 miliona dinara iz budžeta grada Čačka. Mi smo do sada u Srbiji otvorili oko 40 jedinstvenih upravnih mesta, planiramo do kraja ove godine da ih otvorimo još 15 i u svakoj opštini i u svakom gradu gde funkcioniše jedinstveno upravno mesto olakšan je posao građanima prilikom ostvarivanja njihovih prava i obaveza. Na jedinstvenom upravnom mestu nalazit će se šalter MUP-a Srbije i pošte, pa će građani imati priliku da na jedno mesto produže vozačke dozvole, izvade građevinsku dozvolu i uplate račune bez čekanja.